Kako je to čudno videti da čuvena glumica plače i to zbog tako beznačajnog razloga. Kako je to čudno videti da čuvena glumica plače i to zbog tako beznačajnog razloga. Zar nije čudno i to što poznati pisac, ljubimac publike, o kome pišu novine, čije se slike prodaju, kog prevode na strane jezike? Po ceo dan peca ribu. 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 Raduje se što je upecao dva klena.